Evo, leto u Beogradu, vreme da se sretnemo sa svojim starim prijateljima s kojima smo se nekad družili dok sam ja živeo u Beogradu, ali evo sada, posle 25 godina Amerike, stvarno je pravo uživanje doći u Beograd i sresti se sa nekim starim prijateljima. Ja se danas nalazim sa mojim drugom Ljubom, koji je vlasnik rent-a-car agencije Avako već dugo vremena. A pre toga, Ljubo, šta si radio i s čime si se bavio, kaži mi, molim te. Pa moram dugo da pričam. Pa ne, ali to je životna priča, znaš, ono, svih nas koji smo morali da se snalazimo, jer su se vremena menjala, ovde se menjala i politička situacija. Ja radim u dva veka, u prošlom veku i sada. Počeo sam u prošlom. Rođen sam u Leštanima, tu, pored Beograda. Moj pokojni otac je bio ovako jedan uspešan zemljoradnik. Biti dete uspešnih poljoprivrednika znači rad i rad. Borba da se preživi, da se dokaže. Borba, jeste. Ali Bogu hvala to, dok sam bio mali, to nisam baš da priznam. Ali čovjek kad sazri, onda shvati da je moj otac bio apsolutno u pravu i da je od mene napravio čoveka, što je danas jako teško. Ne znam kako će ove naše generacije da to uspe. Mi smo imali tu sreću da smo mi bili generacija koja je rođena u siromaštvu i mi smo svakim danom sve više napredovali i išli na bolje. Ova današnja deca koja se rađaju, mama i tata ih razmaze, daju im sve što treba. To je odličan zaključak, a kažu ovako, stručnjaci, psiholozi, teška vremena rađaju jake ljude. Baš tako. Dobra vremena prave slabe ljude. I apsolutno tvoja primjedba je na mestu i zaista živimo u nekom vremenu gde bi svi nešto brzo preko noći, a u poslu to ne ide tako. Da, da. Tako da posao traži slugu i to sam još kao dete naučio i ima ona čuvena priča od predsjednika kompanije Sony, kad je Sony u TV tehnici bio number one u čitavom svetu, pitaju predsjednika kompanije, kaže, kako ste vi tako dugo broj jedan u tom poslu? A on odgovara jednom vrlo jednostavnom rečenicom. Treba raditi samo malo, više i malo bolje od drugih i evo ga rezultat. Da. Tako je u svakom poslu, verujte mi. Ništa se ne stvara preko noći, jer treba trud, znoj i u svakom poslu najteže izgraditi poverenje. Da. I stalno morate da se dokazujete. Stalno morate da se dokazujete da bi opstali na tržištu i napravili, što kažu, neke dobre rezultate. Pa ovo je, kako bih rekao, neplanirano da ja radim ovaj posao sad koji radim sa vozilima, da rentiramo automobile. Moja dva sina su vozila iz Amerike. I oni su to, Boga mi, dobro radili sve dok je to moglo da se radi. I onda u jednom trenutku došlo je do zakonskih promjena i praktično nije to moglo više. Ali moja dva sina su se dogovorili da jedan nastavi to da radi, a ovaj drugi da krene da radi rent-a-car. Tako je to i bilo. On je jednu godinu dana počeo da radi, pa je 2003. godine
osnovao noćni klub sa svojim partnerom. Ovde u Beogradu? Ovde u Beogradu. Napravili su jedan kultni noćni klub koji takođe traje, evo, 21. godina. Stefan Braun, moram da ga pomenem. Da, tako da ne. I što je ovako jedan poseban slučaj za Srbiju, dva partnera i dan danas, posle 21. godine... Niste posuđali? Nisu se posuđali i rade i dalje. Ja to sa ponosom ističem i kako bih rekao, potpuno uvažavam i partnera od mog sina, zato što ako bi jedan malo, što kažu, zatezao, onda ne bi ta saradnja trajala. Našla se dva mlada, pametna čoveka i čuvaju svoje interese ljubomorno i guraju, evo, 21 godinu. A tata nastavio da radi rentakar. Tako da ja nisam... Dobro, imaš zanimaciju, mislim. Pa jes, tako je. I dalje si, ono što kažeš, živ. To je od zanimacije preraslo u ozbiljan posao. Krenuli smo, bili sa desetak vozila i sada imamo flotu od jedno 150 vozila, tako da... To je sad već... To je već ozbiljna firma. Pa ne samo i ozbiljni problemi. Sve to jedno drugo prati. Kad čuju ljudi, kaže, aha, imaš 150 vozila, pa jeste to kad čuješ lepo, ali koji su problemi i troškovi, to niko ne vidi sa mene. Koliko si mladih ljudi uspio da zaposliš da ti pomaže u tom poslu? Pa sada trenutno ima pored mene još trojica, a stalno dolaze, odlaze. Imam jednog menadžera koji je već tu 7 godina, a ovi mlađi ljudi, oni dođu godinu, dve, tri, koliko kome odgovara. To je kao neki početni posao, pa nauče nešto i onda oni kada dalje. Tako je. Prošlo je, boga mi, 50-ak ljudi za ovih 22 godine. Tako da, neki su i otvorili svoje firme. Ja to... Rentakar ili nešto? Baš rentakar. Pa došli da nauče. Pa nauči mi, znaš. Pa dobro, to je sasvim prirodno. Ja sam mnogima i pomagao kad su osnivali. Ja kolege ne doživljavam kao... Konkurenciju. Mislim, doživljavam kao, ali zdravo konkurenciju. Pa ne, ali neki put ti kad ti treba neki auto, a imaš mušteriju stalno, ti opet zamoliš kolegu da... Naravno, mi razmenjujemo kaj god treba i kaj god možemo, tamo posle nema, niko nema i da imate 1000 vozila, ne možda imate sve. Ne možda imate sve. Tako da, prosto, desi se nekad, ja recimo nemam autobuse u floti, ali treba autobus. I autobus može. Zato što imamo firme s kojima sarađujemo, izgradili međusobno poverenje. Evo, sad smo skoro vozili za Srpsku pravoslavnu crkvu. Bila je neka zvanična delegacija, sad neću da kažem odakle. I, boga mi, 10 dana obilazak Srbije. Sve smo to uradili vrlo profesionalno, odgovorno i kad su takve dogodovštine, to mora zaista do detalja da se ispoštuje. Mi sada živimo u vremenu kada je Beograd i Srbija postala turistička atrakcija poprilično interesantna za mnoge turisti celog sveta. Koliko stranci rentaju automobile? Pa, kod nas pretežno stranci i rentiraju vozila. Mi smo i koncipirali naš posao na... A kad kažem stranci, da se ispravim, imamo jedan veliki broj Rusa koji su ne svojom voljom ovde. I sa njima smo ostvarili jednu dobru komunikaciju i oni sistemom preporuke, jer imaju neke svoje grupe na internetu, i oni sistemom preporuke šalju jedni i drugi kod nas. I to traje već, boga mi, 2-3 godine. I imamo veliki broj korisnika naših ljudi koji rade po belom svetu.
kako u Evropi, tako u Americi, tako Australija. Doduše sam imao naših i po razno raznim drugim. Dakle, naši ljudi koji rade po belom svetu su nam glavni korisnici. I najmanje problema imamo sa našim ljudima koji su negde po belom svetu, jer oni dođu ovde, treba im auto da završe posao i vode računa, ponašaju se domaćinski prema vozilu i mi to znamo da cenimo i da poštujemo taj njihov odnos prema našim vozilima. Da li si ti zadovoljan svojim životom? Pa, mogu reći... mogu reći da jesam. Imam, Bogu hvala, petero dece iz tri braka. Tako da... pa sve si to uspeo pored privatnog biznisa. tako da nije mi bilo dosadno. Ja volim automobile i žene. I cigare vidi da voliš. A to pomalo, ovako, ponekad. Sljedeći put kad budem dolazio, morat ćete donesem malo neke kubanske, ovako malo. Hvala, unapred. Tako da, jes. Jel imaš neku poruku za ovu omladinu, za ovu budućnost? Pa ja... Što kažu, volim da dam savjet kad me neko pita. Kaže, pametnom ne treba, a onom drugom ne pomaže. Ja mislim, kao što sam i ja vaspitan, rad i samo rad. I da veruješ u sebe. I da veruješ u sebe, naravno. I to dugoročno, apsolutno donosi rezultat. Nekom više, nekom manje. I nekom brže, nekom kasnije. Tako je, tako je. Samo radim. Ja nisam drugu formulu uspeo da otkrijem. Pa nema. Pa ne, a druga fora se isto svodi na rad. Šta god je u pitanju. Pa jeste, ali ja mislim na ovaj, što kažu, rad koji je priznat. Da li moraš da budeš član biblioteke da bi bio uspešan u biznisu? Pa, no, ja mislim ipak da čovjek mora na sebe da se osloni i da je to jedino ispravno. Jeste, jeste. Niko ne može ti uzme svoj talent, tvoje znanje. I ono što imaš u glavi. To je ono što imaš u glavi, jeste. Sve drugo može. Sve drugo može. Tako da, evo, ja volim i Novaka Đokovića da spomenem. Kao našeg najboljeg ambasadora svih vremena. Čovjek koji ne može da ostvari takve rezultate da nije se oslonio na sopstveni rad. Čak i on jednom prilikom rekao da talenat jeste bitan, ali vrhunski rezultati se postižu samo radom. Tako da, eto, što kažu, možda je to bolja poruka nego ova moja, ali ja se zagovorim rad i samo rad. I rezultati su tu. Ljubo, hvala ti puno. Molim, evo, bit će mi zadovoljstvo kaj god si tu i kaj god ti zatreba neka usluga iz moje branže, ja sam tu. Pa ne, pa imaš povoljne cene i zaista su ti dobri automobili, tako da nema. Pa evo, trudimo se tako samo 22 godine. Samo 22 godine, sjajno. Mi smo jedna od najstarijih rent-a-car kompanija privatnih, tako da nadam se da ćemo to i dalje opravdavati našim kvalitetom usluge. Sjajno, hvala.